Gospodine Toliću, nedavno ste najavili da nećete stati s investicijama i da očekujete još jedno vozilo. Evo ga iza vas. Da, to je jedna od većih investicija, a jedno od vozila koje trebamo kupiti u ovoj godini. Dakle, radi se o tom nosaču, o kamionu koji nosi roll kontejner, to su oni veliki kontejneri, pre svega sa njima radimo u Tigru, što nam je vrlo važno. Tigar je, znamo svi, odnosno Tires, firma svetskog formata, normalno da i mi trebamo odgovoriti njihovim standardima i to vozilo će raditi dole i normalno sa tim kontejnerom vršiti mnoge druge poslove van Tigra, dakle prikupljanje smeća, šuta i svega ostalog. Mi smo jedno takvo vozilo imali, ono je već odslužilo svoj radni vek, dakle to će biti rashodovano i evo ovog novog vozila, vrednost je 10,5 miliona dinara sa PDV-om, a kažem, jedno od vozila ovoj godini, dakle negde u septembru ćemo verovatno uzeti još jedan autosmećar i to bi bile te dve velike investicije za ovu godinu i to je tako se pada na javnim nabavkama, sve su marki Iveco, dakle imamo 8 novih Iveco vozila, ja mislim za zadnjih 4 ili 5 godina. Eto, to sam teo da vas pitam, kad govorimo o voznom parku, da li postoji još nešto što treba da nabavite? Uvek postoji nešto. Da, pa mi smo dali taj kratkoročni, petogodišnji i dugoročni, neki desetogodišnji plan i u tom kratkoročnom mi svake godine kupujemo još po jedno ili dva vozila, dakle želimo da sve bude novo, da sve bude u funkciji, da smanjimo troškove, da ličimo na jednu evropsku firmu jer tome težimo, je li tako? Za narednu godinu, nažalost, nije to ušlo za ovu godinu u program. Planiramo kupovinu novog pauka, pošto je ovo što imamo nešto što nas samo bruka. Dakle, svake godine će ići opet autosmećar i još neke mašine koje su nam potrebne.